mislim da bih na temu preljube volela da počnemo, zato što se prosto o toj preljubi priča kao... Ona se stavlja u kontekst nekog senzacionalizma. I obično se nekako u tabloidima ona spominje kao nekakva zabavna tema. Ili po kuloarima, jel, proizvodi razne tračeve. Znate, prevari muž ili ona prevarila njega. U stvari, to je priča... U stvari, sa podsmehom se na to gleda. Da, tako je. A to je priča o jednoj ozbiljnoj traumi. I ja kada sam, prije nego što sam počinjala da radim kao psihoterapeut, sećam se da sam u jednom momentu čula jednu svoju komšinicu koju je suprug prevario, i naravno svi su to nekako znali u tom malom mestu, koja je noćima vrištala i plakala. Jer kupatila su nam, bila blizu kuća pored kuće, i meni tada nije bilo jasno zašto ona toliko plače. Onda prvi put kad sam u svojoj praksi srela prevarenu jednu suprugu, ona nije mogla da dođe k sebi danima. Imala je suicidne misli, upala je već u veliku depresiju. I tako sam počela to da izučavam dublje i dublje i da se time bavim sve više. I prevara jeste zapravo jedna velika relaciona trauma. I ljudi... Što znači relaciona trauma? Aha, relaciona, da. To je trauma koja nastaje u odnosu između dvoje ljudi. I prosto... Zašto se osoba koja je prevarena toliko loše osjeća, pripisuje sebi krivicu, sebe vidi sa osjećajem niže vrednosti? Pretpostavljam da su to sve osjećanja koje prate. Kako ne? Nisu samo to. To je posledica traumatičnog iskustva. Traumatično iskustvo obično u nama ostavlja neke doživljaje sveta da ili nismo bezbedni, ili da mi nešto ne valjamo, ili da mi nešto nismo vredni, ili da ne možemo nikome verovati. Recimo, to se kod preljube najčešće javlja, osim toga što si ti rekla da osoba sebi to pripisuje. Znači, ja nisam dovoljno vredan ili vredna, čim me neko prevario, suprug ili suprug. Pa prosto, to je izrazito teško zato što mi nekome verujemo i sa nekim gradimo život. I mi mislimo da imamo nekakav brak u kome nam je neko veran i neku istoriju gde se svi zajedno borimo za porodicu, i mi, recimo, i taj suprug ili supruga. I onda u jednom momentu kada saznamo da nas je neko prevario, doživljavamo pre svega jedan veliki, veliki šok. I jedan veliki osjećaj izdaje. I ova trauma se u engleskoj nekoj literaturi zove betrayal trauma, trauma izdaje. Međutim, ono što sledi u oko 60... To jeste trauma izdaje, realno gledano. Da, neko te je zaista izdao. Jeste. Ili prodao za nekog drugog. Za nekog drugog. Ali pričat ćemo još o tome. Ena, šta misliš, stiče se utisak u stvari da se prosto favorizuje to neverstvo, da se to nekako normalizuje, kao da je to potpuno normalno, da pre svega muškarci kojima je tako mnogo žena na tanjiru, okolo, kao da je to sasvim normalno da neko ima i devojku i ljubavnicu i šemu i kombinaciju. Odgovorit ću ti na to pitanje. Samo bih se nadovezala na ovaj vaš razgovor. Deluje mi da je ranije prevara bolela, a da je danas posmatrana kao traumatični neki događaj iz razloga što u današnje vreme imam utisak da ljudi u braku imaju jedan ideal kako bi taj brak trebalo da izgleda i šta bi sve taj partner trebalo za njih da bude. On bi trebalo da im bude i najbolji drug, i neverovatan ljubavnik, i divan otac, i neko na koga se možeš osloniti, i najzabavnija osoba s kojom možeš provoditi vreme. Mnogo snova je utkano u tu jednu osobu. I onda kada ta jedna osoba izvrši taj čin prevare, imam utisak da ljudima ceo svet padne jer počnu da preispituju sve to u stvari. I zato vezuju sebe za to, pa ja ne valjam. Zato što onda ja nisam ni drug, ni dobra supruga, ni... I mislim da zato to taj traumatični događaj, jer mnogo mi očekujemo od partnera i od nas se kao od partnera mnogo očekuje. I to je taj neki ideal, mislim, kako je Ester Perel govorila, ranije je celo selo trebalo da zadovolji potrebe jednog čoveka, danas se to bi trebalo da zadovolji jedna osoba. I to je veliki pritisak. A što se tiče normalizovanja, normalizuju se mnoge stvari po mom mišljenju ne bi trebalo da budu normalizovane danas, pa tako i prevara. Ali sada opet, savremeno vreme donosi savremenu percepciju. Šta je prevara?
Da li je to seksualni odnos, da li je to samo kuckanje na društvenim mrežama, da li je to, kako kažu u Bibliji, ne smeš ni pomisliti da poljubiš drugog, onda smo svi verovatno nekad malo prevarili. Šta je uopšte prevara? To je pitanje. Da. Međutim, verujem da jasno definisanje u partnerskim odnosima koje se može uspostaviti komunikacijom otvorenom između partnera može da donese granice da se sazna preko čega se ne bi trebalo ići. Da. I monogamija. I to je isto danas upitno. Da. Ranije je monogamija bila kada si sa jednim partnerom ceo život. Danas je monogamija kada si samo sa jednim partnerom u to vreme kad si s njim. Da, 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 tako je. Sve je relativno. Evo, zapisala sam monogamija, razraditi temu sa stručnjacima i sa publikom, ali da pitamo Vojislava, evo da ti ne postavljam pitanje jer sam već dva pitanja postavila, sigurno već znaš, puno si o tome mislio. Pa jesam. Pa pre svega želim da kažem da su današnje vrednosti poprilično iskrivljene. Dakle, poprilično. E sad, da li je to uticaj interneta, društvenih mreža i toga što ljudi imaju osjećaj da sve danas mogu, sve im je na tacni, da na taj internet gledaju kao na švedski sto. Kući imaju glavno jelo ljubav, a ajmo malo na internet da bocamo odavde, ljubavnica ovde, ljubavnik ovde, bockam. Malo meze na internet. Pa malo meze, malo tamo, malo vamo, a glavno jelo se kući ohladilo. Pa naravno se ohladi kada ne pažemo pažnje toj osobi, kada želimo eto na sve strane. Prosto se ljudi danas previše zanuli. Dakle, zanuli se misli da sve mogu, da eto, da niko neće saznati. I to sam juče negde pogledao neku emisiju gde kažu da danas ljudi smatraju da su svi zamenljivi. Dakle, ne gleda se više na osobu kao na emociju, nego na robu. Da. Kao zamenit će, nema veze. Ovo, potrošili sam, ajmo sad sledeći, ajmo ono, 15. 16. i tu isto problem. Dakle, ne gledamo više na ljude kao na biće, na dušu, na emociju, nego kao neku robu koju zameniš na internetu s nekom 15. koja je obično neka iluzija. Ali može li se zaista zameniti? Mislim, ili je to ipak iluzija? Pa da li ima ono sad razmišljanje da se ranije brak i odnos napuštao kada si nesrećan, a danas često ljudi napuštaju ne zato što su nesrećni, već zato što misle da mogu biti još srećni. I to je taj, u stvari, ceo kult razmišljanja da mi imamo pravo da budemo srećni ukoliko mislimo da u tom odnosu u redu srećni smo, ali možda bi to moglo još bolje, spremni smo da napustimo. Da. Ivana, šta ti na sve ovo kažeš? Evo, na jednu ću se nadovezati da čisto kod tog ljubavništva. Mi imamo recimo nekog ljubavnika ili ljubavnicu, a u braku smo. I sada viđamo se povremeno sa tim nekim. I onda mi od te, obično su to trenuci kada je sve idealno, jel? Ta dva, tri sata, jedan vikend. I onda mi od tih izolovanih trenutaka, kada je lepo, stvaramo sliku, pa to je... To je to. Tamo je trava zelenija, kao što ti kažeš, mogu biti srećni ili mogu biti srećni. Međutim, zapravo kada s tom istom osobom pređemo recimo u neki zajednički život, mada se to često dešava, brakovi se jako rijetko zbog prevare razvode, to je svega možda 3%, onda prosto tu dođe i plaćanje računa, eventualno zajednička deca ili deca iz drugog braka. Sve ono ružno što nismo videli iz tih sekvenci kada je lepo, iz tih perioda kada je lepo i onda dobijemo nešto slično što smo već imali u prvom braku uglavnom i vidimo da neki i požale zbog toga što su radili. Nije uvek tako. Spomenulo se retko brak razvodi zbog prevare. Kako je to moguće? Pa vidiš, ja te parove stalno gledam u praksi i meni se zbog preljuba baš mnogo obraćaju parovi. Tako da, ja sam ali oni to prevaziđu, jel? Prevaziđu. Pa postoje bračne terapije koje se bave preljubom i gledamo u tom smislu da li možemo taj brak spasiti. Ja sam samo 3 puta u životu videla da neko to nije mogao da prevaziđe i da se razvede. Prosto imaju pojedinci koji jednostavno u njihovom nekom kodeksu ponašanja, ideologije da ne mogu preko toga preći. Međutim, većina ljudi misli ja ne mogu preći preko toga ako mi se desi sve dok ne doživi. Onda kada to doživi. Koja se tu emocija onda bude koja onda ovog drugog učine da ga vidiš kao još dragocenijeg, jel? Jeste, bravo. Pa kako ne? Pa baš tako kako si rekla. Jedna pauza. Voditeljku. Vi slobodno upadajte u reč kad osetite potrebu. Pa da, mislim, taj dodatni stimulans kada misliš da ćeš nešto izgubiti sigurno je da radi, da. Da.
vidiš da tek tada često se partneri nakon dugo godina braka uzmu zdravo za gotovo. Ja mislim da tu nekih prvih 5-10 to već nastane. Ja? Pre 50 godina. Pet ili 10 godina braka. Boga mi, ko dočeka 10 godina braka? Ja imam 12 godina braka, moram da već velika stvar. Za ovo, bravo za njih. Izvinjenog gospodina Čanka. Tako je. Danas je brak teško održati, tako da bravo, Ena, za tebe. Jer već negde je taj procenat razvoda polako prelazi 50%. Znači, svaki drugi se razvede. No, gde smo stali sa... Da, šta se desi kad neko nekog prevari u baraku? Prosto uzeli su se u većini slučajeva, ali nije uvek tako, zdravo za gotovo. I sad ti misliš, tebe supruga voli i ona je uvek tu i možda vi ste već u nekoj distanci, ne pričate puno, ali ona je uvek tu i neće ona nigde, još posebno ako imate decu. I onda ti saznaš, ako si muškarac, recimo da te ona prevarila. Onda ona odjednom, kao što ona kaže, u jednom momentu postaje u tvojim očima važna, čekaj, pa i vredna, pa neko nju još hoće drugi, pa onda sad mene može da ostavi. Pa čekaj, ajde sad da vidimo kako su mi do ovde došli. Tako da tada nekako partneri počinju da razmatraju šta se to desilo u tom braku i obično krenu da se trude da taj brak poprave, iako je preljuba nastala, iako kriza tu potraje po jednu godinu dana, ali uglavnom brakovi budu, uglavnom se nastave.